Vi ste, postavljajući pitanje, otprilike i ponudili neki odgovor što... Ja sam rekao svoj stav. Što i jeste tako, tako je. To, je, to bi trebalo da bude stav svih ljudi koji realno, razumno sagledavaju situaciju, koji rezonski razmišljaju. Dakle, imali smo zimu koja nije skoro bila. Ja sam 16 godina u komunalcu i nikada nismo potrošili tu količinu soli. Dakle, maksimum je bio nekih 50 tona. Prošle godine to bilo 25 tona, ove godine smo bacili već 70 tona. A moglo je baciti još toliko. Moglo se baciti još toliko, ne bi ništa smetalo, možda bi samo bilo još bolje. Ne pamtim da smo nekada potrošili tu količinu drva za ogrev. Dakle, već smo skoro... Svi mi u porodicama. Tako je, svako neka sada sagleda koliko je on potrošio, ali smo mi u komunalcu prvi put potrošili skoro 160 metara kubnih. Tako da same te činjenice kada pogledamo govore o tome da je zima bila vrlo oštra, može se zatražiti ako se neko ne seći ili je brzo zaboravio, mogu se zatražiti podaci od Hidrometeorološkog zavoda pa ćete jasno vidjeti šta smo imali od 4. januara do evo ovih dana, do danas ili do juče smo imali. Duboki minus. Tako je, i u toku noći, i u toku dana, i sve to otežava rad. Ja sam i u najavi iz zimske službe znao sam šta može sve da se desi, pa sam govorio da ne bi bilo da nas je nešto iznenadilo. Dakle, i onda sam rekao, naš trud je tu i mi ćemo sigurno raditi i to je nesporno. Dakle, naša mehanizacija, naši ljudi, naših 60-70 koliko možemo da izdvojimo koliko ih imamo u ovom trenutku, će sigurno raditi. Efekti će biti manje ili više vidni, zavisno od toga kakva je vremenska situacija, koja je količina snega i još ono što je važnije, koje su temperature. Dakle, najgore je kada imate veću količinu snega i imate te ledene dane, odnosno stalne temperature u minusu, taj duboki minus od minus, ne znam koliko je bilo, minus 19-20 ovde, pa i do onih minus 2-3 u toku dana. To su uslovi koji anuliraju, da tako kažem, naš rad ili u jednom delu, dakle... I otežavaju. Efekat, i normalno svakako da otežavaju, ali efekat ne bude takav i ne vidi se jasno koliko smo mi radili, a da se radilo to znaju svi, vi ste to pratili. I još jedna stvar, dakle, da budemo najjasno, ulice, trotoari, sve to što vidite da je čisto, prohodno, što je na boji asfalta ili betona, dakle, ono što je, što kažete, letnja ili proletna varijanta, dakle, bez snega, to je očistio komunalac. Niko drugi nije očistio ništa osim komunalca. Mi, nažalost, sa tih 60-70 radnika ne možemo očistiti celi grad. Mi smo potpuno, u potpunosti ispoštovali naš program, dakle, sve što nam je zadato kroz program mi smo očistili i da se razumemo, tamo jasno stoji šta, dakle, mi čistimo javne površine i trotoare, mostove, pešačke prelaze. Tako je, gde nema lokala, gde nema privatnih kuća, dakle, neki prostori za koje otprilike niko nije nadležan. Sve ostalo je jasno propisano odlukom i potpuno normalno deluje. Trebali su da čiste normalno građani, vlasnici lokala. Nažalost, da bude, izvinite, da bude ironija veća, video sam vaše radnike kako su čistili pred nekim da, nažalost, kažem, vrlo mali broj ljudi ili skoro niko nije to radio, što je zabrinjavajuće. I onda smo mi, kako smo završavali naše ove površine i imali slobodnog vremena, mi smo nastavljali dalje pa čistili i te površine koje je trebao neko drugi. Na tim niskim temperaturama naši ljudi su stvarno uložili trud neviđeni, maksimalni. Ja im se to zahvaljam, ako niko drugi nije hteo da im se zahvali, ja im se zahvaljam, stvarno je bila velika borba. Zima kao nikad, evo kažem, tih 16 godina smo gledali,
analizirali, 2012. je bila komplikovana, bilo je dosta snega, bilo je vanrednog stanja u Srbiji, ali nije bila sa tom dužinom vremenskom tih hladnih dana, nije toliko dugo bila minus temperatura, tako da je ova zima bila još gora. Mi smo učinili sve da ljudima olakšamo život i mislim da smo tom uspjeli. Što su drugi zatajili, ja o tome stvarno ne želim da govorim. Mislim da inspekcije trebaju oštrije da reaguju, trebaju se ljudi kažnjavati. Neko će reći, a zašto ja da čistim ispred kad je to eto, trotoar pa ga koriste svi. Ja ne vidim neki drugi način, to je jedini način da se sve površine počiste. Ali to je odluka u komunalnom uređenju. Tako je, ali ta odluka drugačije ne može ni da izgleda. Ako bi rekli da to treba neka firma da čisti, ta firma bi trebala da ima 2000 radnika. Tako da je potpuno normalna odluka. Ne znam zašto ljudi nisu odradili svoje površine, a da ne pričamo kako je u mnogim dvorištima. Dakle, mnoga dvorišta su pod staklom, ledena,